Dobrodošli u Bakinu kuhinju. Danas spremamo tamni pasulj sa svinjskom kolenicom. Au, kako je to dobro. Kanal Bakine kuhinje, dobrodošli. Danas idemo sa jednim kuvanim jelom. Moje kuvarice. Lepe, drage, bit će to ovaj tamni pasulj sa kolenicom. Dakle, jednom suvom kolenicom. Dejka je kupio evo svinjsku kolenicu, fino je nam presečena i stavit ćemo ovako jednu polovinu, sasvim će biti dovoljno. Pored ove kolenice, bit će vam potrebno oko 450 grama pasulja. Pasulj morate ovaj tamni malo staviti više, on ne nadođe onako kao onaj beli. Zatim nekoliko čena beloga luka, dve glavičice crnoga luka, znači jedan ide u da se kuva, a jedan će nam trebati za zapršku. Nekoliko listova lorovoga lista, znači lorbera, ajde kako hoćete, bibera, može da se stavi neko zrno bibera unutra, soli, aleve paprike, jedna kašika brašna i ulja. I ulja, nadam se da se naši delanti vidi. To je sve. Znači, šta ćemo najprej uraditi? Idemo najprej staviti pasulj da kuvam, da navri jedno desetinu minuta. Znači, dobro ćemo ga oprati i neka vri jedno 10 minuta pa ćemo odsediti tu vodu. Isto tako i kolenicu ćemo staviti posebno da se malo jedno desetinu minuta obari, da ovo što je ipak kako je ona dimljena. Znači, i onda to sve stavljamo zajedno i kuvamo. Kuvamo jedno sat vremena sigurno, možda i malo više, zavisi kakav je pasulj, ako je mlađi on će brzo da se skuva za sat vremena. Idemo naučiti još jedan lep recept u Bakinoj kuhinji. Družite se i danas sa mnom i sa Dejkom. Znam da recept mnogi znaju, ali za sve one mlade koji kreću da kuju, evo, jednog finog, znači recepta za kuvano jelo. Keceljice oko struka obavezno stavite i idemo. Znači, idemo oprati pasulj i staviti za prvu vodu da se skuva, pa ćemo sjediti i onda naliti drugu. Znači, luk i lovrov list. I može staviti se i nekoliko zrna bibera. Nemojte mnogo, da ne bude baš mnogo crna. To je to. Znači, luk ćemo isitniti koliko se može sitnije. Pasulj nam se skuvao i sad ćemo ga zapržiti. Bijeli luk ćemo također očistiti i izniječiti. Evo, naš pasulj se skuvao i sad ćemo ga zapržiti. I kolenica nam se skuvala, možemo izvaditi u veliku kost. Najprije ćemo propržiti malo luk. Znači crv. Kad se luk malo propržio, dodajemo brašno. Jednu dobru kašiku, pošto ja tu imam ovu šerpu. U brašno odmah dodajemo i beli luk, izniječeni.
Znači, ako volite višnju, stavite 4-5 čena, koliko ne volite, stavite malo. Uberit ćemo dalje na stranu, dodati alevu papriku da nam ne bi izgorela aleva paprika. Podignemo. I zapršku dodajemo. U pasulj. Ostavimo da nam to još provri jedno 5-6 minuta. Dodajemo soli i malo začina. Promešamo pa probamo da li treba još nešto dodati. Čoveče. Dodamo malo i bibera. Evo ga naš današnji ručak. Znači pasulj, domaći hleb, i kornišoni dijamanta. Jao, koji je ovo pasulj, čoveče? Ako niste probali njihove kornišone, probajte, obavezno, fantastični su. A domaći hleb ste probali, baki, nadam se, već 100 puta. A sad probajte i ovaj pasulj sa kolenicom. Jao, kako dobro. Ma ništa lepše, pa pasulj je zakon. Nekako šta priča, šta hoće. Evo mene i današnjeg ručka. Ovaj recept je namenjen isključivo za sve one koji kreću da kuvaju. Znači, sve one koji su prisiljeni eto da kuvaju. Mnogo mi njih pišu, muškarci, ljudi u zrelim godinama koji su ostali sami iz onih ili ovih razloga. Pa eto, prate bakin kanal i kuju. Ja ih ovim putem puno pozdravljam. A sve takve i evo pomoći ću. Sve što vam je jasno, pitajte, baka će vam pomoći. Znači, pasulj je vrlo jednostavan, vidjeli ste kako se sprema, naravno ovaj brown. Tu može doći, mogu doći i dimljene nogice, mogu doći sve dimljeno, ali uvijek malo prokuvajte. Prokojite zbog toga što se to uvijek konzervira, znači sve to dimljeno, ne samo što ide na dim, naravno ono koje je u folijama, to je konzervirano, znači treba skuvati to malo, bar jedno 5-6 minuta, odsediti pa još malo proprati i onda staviti ovo jelo. Eto, to je moj savjet i moj recept za sve one početnike i sve one koji ne znaju da spreme. A vi koji znate, nadam se da vam je bilo prijatno uz današnji bakin recept i da ste se lepo opustili i lepo družili sa vašom bajkom. Ljubimo vas odavde do neba, do zvezda i do Boga. Prijavite se na bakin kanal besplatno i pišite bakin. Čekam vas sutra ujutru, opet u 8 sati, bit će opet nešto novo. Već je nešto mi potrebno. Nešto će već baka smisliti. Ljubim vas. A mi idemo da ručamo, da se naklopamo do veselosti. Au!